Moje ime je Ivan Kićević, dolazim iz Beograda. Studiram u Beču na Univerzitetu u Beču, na Fakultetu za ekonomiju i biznis statistiku. Tamo sam već 2 godine. Za naladu u praksu sam saznao preko prenela Radio Televizije Srbije da se objavio konkurs, pa sam se prijavio. Dakle, ciljevi praksi su višestruki. Najpre za nas studente iz dijaspore, da nas upozna sa lokalnom samoupravom, odnosno njenim delovanjem u Srbiji, i takođe da pokuša da privuče mlade iz inostranstva da se vrate u zemlju. A pošto su od ove godine u praksu uključeni i studenti iz Republike Srpske, verujem da je nalaz za cilj imao da se na neki način napredi regionalna saradnja. Dakle, odseci koje smo postavili, već pomenuli su kolege, to su bili odseci za privredu i financije, kao i odsek za socijalno. Ovih dana ćemo takođe postaviti još neke odseke, takođe i preduzeća i odsek za urbanistiku, ja mislim da je dobro. Nekoliko.